Mladi iz Novog Pazara kažu da im novčana pomoć od države u iznosu od 100 evra znači mnogo, jer kako ističu, time mogu pokriti svoje svakodnevne potrebe. Da li ste se prijavili za 100 evra? Da, naravno. Koliko vama znači pomoć države? Pa, ne znam, slučaju dosta, dovoljno, da ne bi propuštali to. A znači će mi za neke svoje potrebe, kao školske i to. Puno znači jer za svakodnevne neke troškove i tako kao studentnu baš znači. Jesam. Koliko tebi znači to? Dovoljno, dosta. Ekonomista Šemsudin Plojović je jedinstvenog stava kada je u pitanju pomoć mladima od 16 do 29 godina. Mislim da je sa neke strane i ponižavanje mladih ljudi kad im kaže da može neko da ti kupi za 100 evra. Ovo shvatam kao pomoć države mladim ljudima i tu ne vidim glasova i političku stranku. I ja smatram da svako to treba da shvati, i mladi čovjek i stari, bilo koji, da na ovaj način država sprovodi svoju makroekonomsku politiku s jedne strane, a sa druge strane da daje podršku mladim ljudima. Ministar finansija Siniša Mali rekao je da se za pomoć države od 100 evra prijavilo ukupno 1.019.796 mladih, kojima će taj novac biti isplaćen od sutra u sredu i četvrtak.